da, da stavim lim neki. Pozdrav svima, evo nas dva mlada pčelara. Idemo da uhvatimo još jedan roj iz bukve kod Čika Radeta. Evo nas ovdje kod nas u kraju. Ne znamo kakva je situacija, pa ćemo da vidimo sad. Evo, presjedamo. Pa idemo dalje. Mezdara rajk. Ona dođe ovako u dođe. Gdje dođe? Spada še gajim. Stigli smo. To je to. E, da vidimo. Košnica je spremna. Rajko, spremaj. Dimilica za djecu. Dosta, dosta, dosta. Ne, ne, ne možeš. To partizan. Evo nas kod bukve. Evo, pogledajte tu. Evo, dole je bukva uska. Vjerovatno nije velika duplja. I ona se ovdje širi, eto vidite kako to. Yeah.
Stavi čašav. Eto izlaze. Čekaj sad. Stavi čašav. Velika rupa je bunoj. Dobro je samo. Tu nema. Dobro, nije gore sad će uvačeno bilo. A lepo drvo. Zatrepljeno sa nekom makom. Zatrepljeno se povlači. Ajde, probaj. Neko. Samo se uči tako. Pa ćemo da se nekako mučimo sad. Gdje praze ruke. Evo, ubacili smo ovdje ponjavije. Ide sad na pčelinjak. Ajmo. Ajde, Nado. Pali motor. Evo, košnica je tu, od ova bukva. Tek je sad uklopio. E, ponesi mi te stiro, u stvari je tu nego sam. A i stiropor, a ne stoji ti. Вот так.
kako ide, ide, ovo je kot osjeća. Ne, kako je ovaj. Ne, ne, ali morat će zbog sata. Gde? To je to, Dare. Ja mislim da je to to. Ja smo odmah imam potvori. Evo te posnije. Ovo odvežemo. Odvežemo. Uhuh. Ovo se zrijeli. Neka, neka, nisu, ne, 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 ovo. E, sad je bitno samo... Kad bi samo nešto sad... Da nije ovoliko... Teško, neka cigla isto. Ima tu još jedan kamenčić. Trebalo je vetar od uvaga. No neće, pa sutra ćeš ti to malo srediti. Eto izlazi. Mislim da sam im otvorio tu. Nego malo mi gore izgleda. Neka, one će same to. Morat ću ja isto da privršim, ima nešto da stavim drugačije. Nije rano. Evo, košnica je tu. Pčele su puštene, sad će one to malo da pročiste ulaz sebi i gore ćemo malo da lepo privršimo sutra sa motorkom i dole da ih postavimo nešto. Eto, to je bilo to. Pa ćemo da je posmatramo. Podržite ovaj kanal tako što ćete lajkovati video i zapratiti kanal. Hvala, vidimo se u sljedećem snimku. Pozdrav!